Stavite aluminijumsku foliju u kipuću vodu. Za početak bit će nam potrebna jedna šerpa u koju ćemo sipati 1 litar hladne vode. Pripremite so i sipajte 1 kašiku soli u šerpu sa vodom. Pored soli bit će nam potrebna i 1 kašika sode bikarbone. Sve dobro promešajte kako bi se sastojci u vodi dobro rastopili. Sada uzmite aluminijumsku foliju i odvojite jedno parče, a onda napravite 4 jednaka dela od aluminijumske folije. Od svakog parčeta koje smo isekli napravit ćemo ovako kuglicu, bit će nam dovoljno 4 kuglice. Vi se sada verovatno pitate zašto ja ovo radim i šta će biti sa aluminijumskom folijom u vrućoj vodi. Pa upravo vam otkrivam trik. Pripremite srebrni escajk koji već pomalo star i izgubio je onaj sjaj. Sačekajte da voda sa soli i sodom bikarbonom provri, a onda dodajte ove kuglice aluminijumske folije, a zatim dodajte i escajk koji želite ponovo da očistite da zablista kao nekada. Ostavite 10 minuta, a za to vrijeme pripremite krpicu. I sada ću izvaditi escajk, pogledajte kako on sjaji, kako izgleda kao da je kupljen prvog dana. Ja iskreno da budem nisam verovala u ovaj trik, ali sada kada sam ga isprobala, sigurno ću svo svoje srebrno posuđe da očistim na ovaj način i da mu povratim stari sjaj. Vrlo lako se svaka nečistoća sa kašike, viljuške, sa svog pribora jako lako skidala, tako da vam od srca preporučujem da i vi probate.